Na ovaj korak štrajk upozorenja članovi gradskog sindikata javnih saobraćajnih i komunalnih delatnosti Nezavisnost i zaposleni u JKP preduzećima su prinuđeni jer smo deo javnog sektora kome su plate umanjene i treba da se vrati oduzeto, imamo učešće u stabilizaciji javnih sredstava, obavljamo delatnost od opšteg interesa, primamo zarade iz svojih sredstava, zaslužujemo jednak tretman zaposlenih u javnom sektoru i izuzimanje zaposlenih u JKP preduzećima i zakon o smanjenju zarada. I mi postojimo, zašto nema većih zarada i za nas, zašto se zakon o smanjenju zarada i dalje primenjuje na zaposlene u JKP preduzećima. Da li ćemo mi i kako ćemo izdržati, stvarno je pitanje i dokle ćemo izdržati. Tako da, znači, svakodnevno smo u sve težem položaju, nikako se ne popravlja situacija.